sam i to je pocinkovano, a? Da, vidite, hvatilo Jurić. I sad je menjati i stavljate ovu? Da, PVC. A kakav je ova materijal? Oj. Ovo? Ne znam, ti ćete mašte, ovo je kvalitetan peštan. Aha. Znači, skidate pocinkovanu? Da. I? I stavljamo plastičnu. Ovdje je duži vek trajanja. To u svaku od ovih radnji? I kuće? Da, da. Svuda se menja to. Ajde. Kako me uradeše. Ajde. To je vodomir, a? Vodomir, da. To godinama nije skidano. Zarađalo sve. Da. Dobro, srećan rad. Hvala. Živjeli.